Nešto čestitam. Ovo su komšijski derbi u kojima je uvek neizvesto. Međutim, ono što je stečeno kao utisak, a to je da ste u drugom poluvremenu bili jači, bili fizički spremniji i, rekao bih, fudbalski bolji. Pa slažem se. Najprije bih se osvrnuo na ove vremenske uslove. Ovo je nehumano da si... Ovo su nehumani uslovi i lako je nama sa strane da komentarišemo i da vređamo igrače koji su na terenu, ali valjalo zaštititi ovu decu od ovakvih uslova za igru. I moram najprije da čestitam svima, jednoj i drugoj ekipi. Svima što su izdržali. Što su izdržali po ovom nevremenu, moram reći tako. Slažem se, bili smo bolji po nekoj mojoj analizi i tokom prvog poluvremena. I poveli smo lepo rezultatom 1-0. Imali neke poluprilike ovde koje smo prosto morali da iskoristimo. Nismo u tome uspeli, onda iz našeg poseda, iz naše greške primili smo gol što je moglo da utiče na jedan drugi tok utakmice. Međutim, na našu sreću, mislim da smo i fizički bili bolji, bolje smo stajali na terenu u svakom pogledu, u oba pravca. Uspeli smo da postignemo taj drugi pogodak. Posle toga smo imali još pregrš 100% šansi koje smo morali da rešimo. Nismo mogli da se obije o glavu i da odemo odavde sa jednim po nas lošim rezultatom. Na svu sreću ovog puta smo uspeli. Mislim da smo bili bolji za taj gol i zasluženo pobedili.